specifična gradnja i neobično mesto na kome se nalaze. Ovde se priroda zaista poigrala na pravi način, a ljudska ruka onda nadomestila ono što je priroda izostavila. Manastir Meteori nazivaju osmim svetskim čudom, a ovo svetilište posvećuju vernici iz svih krajeva sveta. Dobro, pre nego što se Jelena prizemlji, pre nego što čujemo kako se provela, idemo na našu sledeću priču, a ona je o manastirima Meteori. Oni se nalaze u zapadnoj Tesaliji, u Grčkoj. Smatra se da su svetsko čudo zbog svoje specifične gradnje, ali i zbog mesta na kome se nalaze. Naime, čitav taj predeo ostavlja bez daha mnogobrojne posetioce. I gotovo da nema dana da na ovo posebno mesto ne dođe i neko iz Srbije. Ni na nebu, ni na zemlji. Na visokim stenama u nestvarnom bajkovitom pejzažu smešteni su čuveni manastiri Meteori. Upravo ovde su monasi pre mnogo godina našli svoju sigurnost. Način na koji su ovi manastiri građeni je jako interesantan. Postoji više teorija, ali najprihvatljivije je ta da su pobadali klinove u ove stene, pravili neke improvizovane skele i tako su se prvi monasi popeli. Krenulo je od jedne male majušne zgradice da bi se kasnije širili i stvorili ovi veliki manastirski kompleksi. Posebnu pažnju u monaškoj zajednici ima manastir Veliki Meteori, sagrađen je na platou najveće stene na visini od 600 metara. Svakako najviše pravoslavci posećuju, ne samo Srbi, već i Bugari, Rumuni, Rusi, ali nemojte se iznenaditi kada vam kažem da na stotine hiljada turista koji su islamske ili neke druge veroispovesti isto dolaze ovde iz prostog razloga što žele da vide ovaj kompleks koji je po svemu jedinstven u svetu. U prvom razdoblju dolazak do manastira bio je izuzetno težak, preko kožnih lestvica ili putem ogromnih mreža. Danas monasi do manastira stižu i ovako, a posetioci stepenicama isklesanim u kamenu početkom 20. veka. Da biste stigli do velikih meteora, potrebno je da pređete preko 140 stepenika. Među stene nastale pre, kako se veruje, 60 miliona godina, tokom proleća i leta dolazi i na hiljade posetilaca iz Srbije. Ovde se priroda zaista poigrala na pravi način, a ljudska ruka onda nadomestila ono što je priroda izostavila. Meteori se ubrajaju u osmo svetsko čudo i zaista je stvarno pravo svetsko čudo. Ovde je sve podređeno veri. U neposrednoj blizini manastira sreli smo i jednu Beograđanku koja stvara. Znate, mi na sve naše ikone stavljamo prave zlatne listove. 24-karatno zlato je u pitanju i evo ono zlato izgleda ovako. Prvi monasi sa Svete Gore ovde su došli u 9. veku, a od 14. veka počela je gradnja manastira. Jedan od najvećih je svakako Veliki Meteori, posvećen Svetom Preobraženju. Bilo ih je 24, danas je ovde 6 manastira.